Širom sveta je obeležena slava našeg velikog prosvetitelja Svetog Save. Organizovani su programi, balovi, a u Parizu, gde ova tradicija među našim ljudima postoji već dve decenije, održani su jubilarni svetosavski dani. Iz Pariza je stigla koleginica Marija Miljević-Rajšić. Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Pre svega, kako je bilo u Parizu? Naravno, bilo je divno. Svetosavski dani se, evo, kao što si rekla, održavaju već 20 godina. I to je zaista prilika da se naši ljudi iz dijaspora, ali ne samo iz Pariza, nego iz okolnih zemalja, iz Švajcarske, Nemačke i drugih zemalja, naravno Beča, da naravno na te dane dolaze i gosti iz Srbije, da se druže i da održe programe na brojnim mestima u gradu. Počela je, znači Svetosavski dani su počeli, evo sad možemo da vidimo, Svetosavskom akademijom u crkvi Sveti Sava na Simplonu i to je bila prilika da se mališani koji idu u srpske dopunske škole predstave i pokažu šta uče i rade. Inače, tri srpske dopunske škole su se predstavile na ovoj akademiji, to je škola Jelena Anžujska, zatim škola koja radi pri Ministarstvu prosvete i škola pri crkvi Svetog Save. Mališanima je jako važno da se predstave i da pokažu šta su naučili ovim školama, jer oni uglavnom su rođeni u Parizu, iz mešovitih brakova, tako da slabo znaju srpski, ali se raduju ovom događaju da pokažu šta znaju. Inače, povodom 20. jubilarnih svetosavskih dana održan je i svečani prijem u rezidenciji naše ambasade u Parizu. Naša ambasadorka Ana Hrustanović je primila učesnika bala i svetosavskih dana. Izrazila je zadovoljstvo što dijaspora se organizuje na taj način. Bila je to i potpredsednica vlade i ministarka za kulturu Maja Gojković, koja smatra da dijaspora treba da se udružuje i da se što više otvaraju srpski kulturni centri u svetu, jer znamo da imamo u Parizu, u Pekingu, najavila je otvaranje još nekih srpskih kulturnih centara. Inače, na ovoj manifestaciji dodeljene su i svetosavske povelje, što je veoma važno za saradnju oko dve decenije sa brojnim organizatorima i brojnim manifestacijama koje su se održavale u okviru Svetosavskih dana. I evo da čujemo neke od dobitnika, konkretno ovde dobitnike iz Pariza i Švajcarske. Ova povelja koju sam ja dobio, nije to samo povelja za mene, nego sa ceo tim koji zadnjih 20 godina radi i vodi Svetosavlje ovde u Parizu. Mi se zaista borimo da prvo povežemo Maticu dijaspora, onda da uradimo bazu podataka dijaspore kako bi Matica znala šta imamo sve u dijaspori. Evo, imam predlog i za iduću godinu da bude Svetosavski bal u Beogradu, gdje će dijaspora biti pozvana, da je pozove u Beograd, da kažemo omladina dijaspore pjeva u Beograd, to bi zaista bilo fantastično. I naravno, centralna manifestacija je Svetosavski bal koji je ove godine održan na brodu koji plovi Senom. Tačno, svake godine se održava Svetosavski bal na brodu koji plovi Senom i to je neka specifičnost ovog parijskog bala, jer pored odličnog programa zaista je impozantno gledati sve te građevine, Notre Dame, mostove Pariza, osvetljene na specifičan način toko večeri, to je naravno i Eiffelov toranj, tako da specifičnost balu daje i to mesto na kome se održava. Inače, kao što sam rekla, bal postoji 20 godina i za to vreme mnogo je naših umetnika iz Beograda gostovalo tamo, bio je tu Zvonko Bogdan, bila je Bilja Krstić, Frajle, dakle, zaista mnogo, mnogo gostiju i ono što je specifično na balu je da su tu gosti iz Srbije, ali su naravno i gosti iz Francuske. Gosti iz Srbije su uglavnom menjuju, ali ko je uvek tu? Lor Prešak, francuska šansonjerka, koja je inače udeta za našeg muzičara Stanka i oni su zaista jedan lep primer kako funkcioniše to francusko-srpsko neprijateljstvo. Već su oni bračni par koji imaju naravno i decu i bili su tu brojni učesnici. Evo sad vidimo Čedu Markovića, bile su operske pevačice iz Rima i Milana. Dakle, zaista je program bio raznovrstan i svako je mogao da pronađe nešto za sebe, ali ono što je najvažnije je da su se ljudi družili, da je bila lepa i vesela atmosfera. Evo sad ćemo da čujemo neke od učesnika. Čućemo i organizatora bala koji je već 20 godina istrajeva u toj nameri da okupi našu dijasporu. To je profesor Petar Gojković koji je predsjednik Odbora za kulturu Saveza Srba Francuske. I pre nego što čujemo njega, evo da krenemo sa Lor i sa Stankom, da čujemo šta su nam oni rekli. Bilo je prelepo, nama je baš drago da učestvuje kao svake godine na Svetosavskom balu.
što je jako važno, eto, dijaspora se, ovde svi su ljudi došli sa punom energijom, ljubav, spiritualnost i sve najlepše što je moglo se desiti večeras. I eto, nama je drago, pozdravljam Srbiju. Tamo daleko, daleko kraj mora, tamo je sero moje, tamo je Srbija. Veličanstveno je bilo stvarno na ovom lepom mestu, na Seni, brodom ploviti uz Parižane i uz naše ljude koji žive ovde diljem Evrope. Došli su, okupili se ovde da proslavimo Svetosavsko veče i ovu veliku feštu i veličanstvenu slavu. Došla sam iz Rima. Naravno, i u Rimu postoji srpska dijaspora koja se okuplja često i naravno verujem da će veći deo dijaspora iz Rima i iz Italije doći sledeće godine na ovaj bal. Koliko su važni ovakvi susreti za našu dijasporu i za opšte saradnju dijaspore i matice? Pa ja mislim da je to nešto što treba uvijek da nam da podstrek za budućnost, da je u amanet i ostavljeno Svetosavlje, da budemo zajedno, da se složimo i da napravimo neku budućnost sa svima gdje god da smo. I na Svetosavski bal su stigli i gosti iz Beograda, iz Novog Sada, ali i naši predstavnici iz dijaspore, pre svega iz Švajcarske, Austrije, Nemačke. Šta oni kažu? Koliko su im važni ovi susreti i uopšte saradnje u brojnim oblastima? Pa mislim da je to zapravo i najvažnije. Ne samo to druženje i podsećanje na tradiciju, koje je naravno pre svega važno, ali i to druženje i umrežavanje dijaspore. Recimo na bal u Parizu stigla je delegacija iz Beča koja je brojala čak 30 ljudi. Došli su ljudi iz Švajcarske, iz naše dijaspore i to je zaista bila prilika da se oni druže. Čak je održan i panel u Srpskom kulturnom centru u Parizu koji je bio posvećen umrežavanju naših privrednika. Održano je i pesničko veče gde su naravno umetnici koji su bili tu govorili svoje stihove. Ali evo, čuli smo na početku predlog o pravljanju baze podataka naše dijaspore da se vidi koliko nas i gde ima. Ja mislim da je to jako važno. Da je jako važno da ljudi prosto mogu da znaju gde, koliko ima ljudi. Kako je istakao Stojan Stevanović iz Švajcarske, mnogo naše dijaspore je sada obrazovano, fakultetski, završili su fakultete i važno je da se nekako umreže i da mogu jedni drugima da pomognu. To je nekako cilj svih ovih susreta i Svetosavskih dana i karavana kulture. Naravno, to je umetnost i kultura u prvom planu, ali i taj neki susret ljudi sa raznih strana i susret dijaspore i matice je veoma važan i mislim da bal zaista to postiže. Ne samo bal, nego Svetosavski dan i sve druge manifestacije koje se održavaju. Tako da evo da čujemo šta su posetioci rekli. Naravno, pored svih manifestacija, bal je bio najvažniji, pa da čujemo šta su rekli o balu. Pariz je fantastičan grad, naravno. Kao što smo videli, večeras je došlo mnogo lepog sveta, okupilo se, kao što vidim, dosta Srba iz cele dijaspore i ja sam veoma srećan zbog toga što sam mogao da vidim veliki broj prijatelja, što je ovako divno naš profesor lepo organizovao. Stvarno je bilo veličanstveno putovati Senom i videti sve ovo od Ajfelove kule do tih lepih mostova. Božanstveno je bilo. Pa ovo je sjajno. Skup ovakvih ljudi iz dijaspore je jedinstveni redak. Energija je vrlo motivišuća i sjajna. Naš narod je sjajan i u dijaspori se to još bolje vidi. Na balu su ovde i Rajka i Luka Ivanović. Već godinama živite u Parizu. Luka je ovde i rođen. Rajka, svake godine ste na balu? Da, svaki godinu od 2007. ne propuštamo. Ovo je posebna prilika koju zaista ne želimo da propustimo i zato što srećemo naše ljude koji dolaze iz raznih krajeva, nije samo iz Francuske, nije samo iz Pariza. I to je zaista jedna prilika gde je posebna da se prvo elegantno obučemo, da svi zasijamo jednim posebnim svetlom u skladu sa praznikom, sa balom, jel da? I da zaista provod je uvek vrhunski. I evo da pitamo Luku. Luka, ti si rođen u Parizu, studiraš na Sorboni? Da, apsolutno rođen sam ovde i kao i moja majka, ja sam i redovno dolazim ovde svake godine na ovom prelepom događaju. Studiram na Sorboni, ali ovo je jedinstveni događaj gde se svi naši ljudi u Francuskoj okupljaju i u Parizu zapravo.
Verujem da si puna utisaka. Slušat ćemo i u narednim emisijama svake srede, jel da, kako je bilo u Parizu, bit će još rubrika. Naravno, bit će još reportaža jer je toliko zanimljivih stvari bilo u Parizu, a Pariz je zaista, kao što svi znamo, fascinantan grad. Hvala Marija što si ove srede bila sa nama. Hvala tebi. Koleginica Marija Miljević-Rajšić, urednica rubrike za kulturu našeg programa, je bila gošća jutarnjeg programa. Ostanite i dalje sa nama, vraćamo se za nekoliko minuta.